Svake godine u Srbiji diplomu lekara dobije 1100 studenata medicine na 5 medicinskih fakulteta. U Beogradu, Novom Sadu, Nišu, Kragujevcu i Mitrovici. Među članove lekarske profesije, svečano obećavam, da ću svoj život staviti u službu, humanosti. Hipokratovu zakletvu položili su i Marina, Saša, Milica i Dejan. Pa, očekivanja su, obzirom da je i trud da se završi ovaj fakultet, zaista bio veliki, pa se nadam da će se isplatiti sav taj trud. Očekujem da ću u skorijem roku naći posao. Ja sam se tokom studija ostvarila i kao majka i volela bi da ostanem u ovoj zemlji sa svojim djetetom i da počnem negde da radim. Bilo da je to dom zdravlja ili neka klinika, apliciraću na različitim mestima i nadam se da ću negde uspjeti. Ako ne uspeš? Ako ne uspem, svakako paralelno učim nemački i pokušala bih tamo. Volio bih da ostanem u ovoj zemlji, da svojoj zemlji pružim svoj maksimum, svoje znanje njoj stavim na raspolaganje. Da li je to moguće ili ne, vidjet ćemo u mesecima koji slede. Ako ne nađem posao, pa nadam se da ću volontirati negde, sarađivaću sa kolegama sa kojima sam do sad sarađivala, sarađivaću u druženjima, radiću u organizacijama kojima sam trenutno, s tim ću nastaviti i ako se zaposlim, tako da to je neki moj plan, pa vidjet ćemo za dalje, dok se ne otvori neko radno mesto, tako ću raditi. Prvi planovi jesu da se zaposlim, interesuje me hirurgija, tu sam sad volontiram u Zemunskoj bolnici, kliničko-bolničkom centru Zemun i eto sad, eto, nadam se uskoro nekom zaposlenju. I da ostaneš u Srbiji? Da ostanem, ako mogu, da ostanem, ali... Posle velikog uloženog truda da se stekne zvanje lekara, dolazi najteži deo. Treba naći posao, upisati specijalizaciju. Mislim da ono što novi lekari traže i ono što bi trebalo obezbediti je prvo adekvatna sigurnost u pogledu plate i u pogledu prihoda, u pogledu mogućnosti ostvarenja jedne pristojne egzistencije ovde, što je vrlo važno, naravno, ali ne i jedino. Ne odlaze lekari samo zbog toga. Druga stvar je obezbediti mogućnost jednog kontinuiranog usavršavanja. Odnosno mogućnost da se najsavremenije metode ili vrlo savremene metode uz odgovarajuću opremu primene ovde. To je bilo dugo jako zapostavljeno, sada se čine veliki napori, ali ne može se nadoknaditi naravno jako brzo jedan prazan prostor koji je bio. Znači da leče na savremeni način. I konačno ono što isto tako vrlo važno je to da budu društveno cenjena profesija. Lekari su uvek odlazili u inostranstvo, na specijalizaciju radi sticanja znanja i iskustva, ali su se i vraćali kako bi stečeno znanje primjenjivali u klinikama u kojima rade. Danas je situacija malo drugačija. Sve više lekara iz Srbije kreće put Nemačke, Švedske, Norveške, Kuvajta. Doktor Branislav Milošević je volontirao u Zemunskoj bolnici na hirurgiji, ali kad ni posle nekoliko godina nije dobio posao, sa porodicom je otišao u Nemačku. Krenuli smo jedne male bolnice u nemačkom gradu Norvegen, koji se nalazi u Bavarskoj u blizini Augsburga i Minhena. Eto, tu sam probao prve dve godine. Posle druge godine, kad je završen taj određen deo specijalizacije, onda sam mogao da kažem, u predolaska same nostrifikacije, diplome, polako tražim drugi posao i preselili smo se u Nürnberg. Zaposlio sam se u gradskoj bolnici u Švabaku, koji spada u taj metropoliten region i evo, polako na petoj godini specijalizacije iz hirurgije, iz abdominalne hirurgije i sad eto, nastavljamo dan, odnosno plan dalje, a šta to znači, da ideje da se sad ovde dobije doktorska teza i da se završi doktorat u Nemačkoj i da se pređe na veću kliniku, zato što je to takav je put bio neki planirani u Srbiji, put je tamo isto bio jako dobar, jako puno iskustva, znanja i sam, da kažem, prvi kontakt sa hirurgijom i sam poziv hirurgije
koji sam ja zavoleo, zavoleo sam u Srbiji, u Beogradu, konkretno u Zemunskoj bolnici. Nosim jako lepe iskustva po pitanju profesije iz Srbije i jeste da ja nisam tamo dobio posao i verovatno bi trebao da budem jako ogorčen, ali nisam i tamo sam, eto da kažem, stvarno imao sjajan korektiv u kojem sam uspio da naučim puno stvari od jako puno dobrih hirurga i naravno i da nastavim dalje studije, tamo sam završio postdiplomske studije profesora Radovanovića na hirurgiji na prvoj hirurškoj klinici kao mentor i tu sam jako zavoleo hirurgiju jednjaka koju nadam se da ću dalje kao usku specijalizaciju ovde u Nemačkoj da završim i odatle i ta želja za možda nekim povratnikom jednog dana i dalje postoji, a sad kakve će biti mogućnosti i šta će dalje biti, to ćemo videti, to je teško sad reći. Za doktorku Nedu Dragićević-Babić i doktora Vladimira Babića materijalni moment nije bio presudan. Želeli smo da radimo u zemlji gde se naš posao poštuje, zanimanje uvažava onako kako to dolikuje, gde se naše ambicije ne sputavaju, u zemlji gde je posao adekvatno plaćen i gde od te iste plate može pristojno da se živi, ukratko rečeno. Vlado? Da, moja osnovna ideja bila izazov, jer sam od uvek želeo da živim negde u inostranstvu, a iskren da budem i same prilike u Srbiji u zdravstvu uopšte nisu išle na ruku. Ja sam želeo da se bavim onim čime se danas bavim, to nije bilo moguće i jednostavno smo čuli od svojih kolega i prijatelja da je Nemačka u tom trenutku, da kažemo, otvorena. Krenuli smo da učimo taj jezik ja od nule, ne da je već imala neko predznanje iz gimnazije. I vrlo, vrlo brzo, čak nevjerojatno brzo je došlo od toga da sam već došao u Nemačku. Ja sam trenutno specijalizant ortopedije i traumatologije. Već sam od, da kažem, 2013. u hirurgiji i evo nadam se da ću naravno godinu i po dana da završim tu specijalizaciju. Ja sam u Nemačkoj nastavila da se bavim istim poslom. U suštini u Srbiji nije ni postojala specijalizacija iz humane genetike. Ja sam za vreme tog rada na Institutu za endokrinologiju završila na biološkom fakultetu master studije i dobila u Srbiji zvanje specijalista genetike, ali to nije bilo strukovno nego akademsko znanje i to je negde bio kraj usavršavanja u tom smeru. Ja sam zaista htjela da idem dalje i nekako me ta genetika uvek privlačila i mislim da je zaista to budućnost medicine u svojoj poštovanje hirurzima. Evo, svi znamo šta rade ortopedi, a šta radi humani genetičar? Šta rade humani genetičar u Nemačkoj? Pa ovako, ja, kad sam došla u Nemačkoj, ja sam počela da radim na internoj medicini bez predstave uopšte da će mi to ući u program i plan specijalizacije, pošto ovde specijalizacija iz humane genetike je analogna bilo kojoj drugoj kliničkoj medicinskoj specijalizaciji. Trajala je 5 godina. Meni je tih prvih 14 meseci koje sam radila na internoj medicini ušlo u specijalizaciju i zaista sam imala neverovatnu sreću da u Vicburgu na univerzitetu, na Institutu za humanu genetiku, dobijem 2013. godine radno mesto. Dalja specijalizacija se sastojala u tome da sam radila u savetovalištu sa pacijentima i delom sam imala kruženje u laboratoriji. I zaista na ispit nisam mogla da izađem dok nisam ispunila tih 5 godina koje su propisani. Tako da sam prošle godine u decembru zaokružila tu priču, postala specijalista humane genetike i ja sam se opredelila za rad sa pacijentima. Radim u savetovalištu koje se bavi naslednim tumorima i zaista mi posao predstavlja jako veliko zadovoljstvo i uživam u njemu. Nedostaje mi porodica i taj osjećaj da nešto dobro mogu da uradim za nekog svog ili svoj narod. Ja isto mogu da se priključim baš ovo što kaže Neda, da puno puta mi je žao što dajem sebe do nekih krajnjih granica i kažem možda bi mogu da pomognem svom narodu, svojim ljudima koji su isto povređeni, koji dobijaju ili ne dobijaju. Daleko od toga da mi ne uživamo u našem poslu ovde i da se ne dajemo do maksimuma. Samo je tužno što ovoliko sebe nismo mogli da damo tamo možda gde je to potrebno. Ja stalno kažem samo još za kraj da tvrdim da kada bi svi dali ovoliko energije koliko smo dali za dolazak i sve ovde, da bi tamo možda nešto mogli da uradimo, ali naravno sistem je sistem i on mora da...
U timu lekara koji je uradio prvu transplantaciju materice u svetu bio je i dr. Milan Milenković. U Švedsku je stigao posle Norveške gde je radio 8 godina, jer za njega nije bilo posla u gradskoj bolnici na Zvezdari. Posle 8 godina rada u Norveškoj vi ste otišli u Švedsku za boljim poslom, još boljim životom. Za bolji, da, to je sad sve. Ja sam u Norveškoj upoznao profesora Mats Brenstroma koji je u stvari pionir u transplantaciji materice. Sasvim slučajno smo se upoznali, onda on mene pozvao da radim doktorat kod njega. Ja sam počeo da radim te projekte transplantacije jajnika. I prvo sam radio 2 godine iz Norveške, da to kažem, na distanci, onda je to bilo jako teško, pa sam onda prešao u Göteborg i potom sam bio 8 godina u Göteborgu i posle 2 godine sam u Stockholmu. Dobro, vi ste sa tim timom čak i jednu transplantaciju u Beogradu uradili. Da, radili smo transplantaciju 2017. godine i ta žena rodila bebu pre nekog meseca. I to je bilo, do sad ima 12, sad je, juče se rodilo još jedno dete u Indiji, 13 dece u svetu, 8 u Švedsku i ta jedna naša iz Srbije i to je prva transplantacija između jednojajčanih blizanaca koja je urađena u svetu. Kada biste sad se vratili u Srbiju, sorry, da li biste se vratili u Srbiju da radite, ali ne privatno? Pa ne bi radio. Ja hoću da radim nešto ovdje, ali hoću da pravim svoj sistem i da, inače, jako bi se teško klopio u ovom, da kažem, državnom zdravstvu, javnom zdravstvu. U čemu je razlika? Šta je to što vam odgovara u Švedskoj, a ne bi ovdje? Znate kako, razlika je u organizaciji sistema, u znanju, u odnosu prema ljudima, u odnosu prema zaposlenima, u odnosu prema pacijentima i to na kraju se vidi na rezultatima. Ali ipak, posle svega, kad podvučete crtu, da li vam je žao što ste otišli? Pa nije mi žao, znate kako, ja sam tamo stekao jako lepo iskustvo, stekao dosta prijatelja, proputovao sam svet, uspio sam da radim jednom timu koji je, kažem, ušao u istoriju medicine, mislim, to što kod nas rekli više od igre i to je meni, kažem, ja nikad nisam, uvijek sam bio u kontaktu ovdje sa, tu su mi roditelji, tu su mi prijatelji, moje drugari s kojom sam družim 35 godina, tako da nikad to nije izašlo iz mene, tako da... Ipak je Beograd i Srbije u srcu. Pozitivno je na kraju da vi otvarate svoju ordinaciju i sigurno će biti posao za mlade ljude. Pa hoću, ja hoću da radim, da radim neke projekte i da baš imam neke ambicije da uključim tu mlade doktore i da nešto uradimo lepo i korisno. Ako bismo razgovarali na koji način bi država, odnosno Ministarstvo zdravlja, smanjilo odlazak stručnog kadra iz domena zdravstva, moramo da kažemo da se pozabavimo sa 2 glavna uslova, a to je omogućiti tim ljudima dobre i kvalitetne uslove za rad, upravo sa programom koje sprovodi Ministarstvo zdravlja. Mi smo u proteklih 4 godine nabavili izuzetno, izuzetno skupu, vrednu opremu, sofisticiranu opremu iz domena onkološke hirurgije ili celokupne onkologije, kardiologije, zatim transplantacionog programa. Znači, pod jedan uslovi. Druga stvar je edukacija, da omogućimo našim mladim lekarima ili lekarima koji su u zenitu svoje, da kažemo, specijalističke struke, da se mogu usavršavati kako kod nas, u eminentnim našim vrhunskim ustanovama, tako i u inostranstvu. Znači, to su 2 glavna preduslova. Ono što moram istaći to je da mi ne možemo praktično da zabranimo slobodan prelaz ili slobodan odlazak, tržišnu ekonomiju, jer ona je svuda praktično oko nas. Mi se suočavamo i sa podacima koji su za naše prilike izuzetno, izuzetno ozbiljne, a to je da jedna Nemačka ima 50% lekara starijih od 50 godina. Veliki broj nemačkih lekara odlazi u Švajcarsku, odlazi u skandinavske zemlje, u Ameriku. Migracija Poljaka, Srba, Hrvata, Slovenaca, Italijana je ka Nemačkoj zbog boljih uslova rada i normalno zbog ekonomskog efekta boljih plata. Mi ćemo, znači, se potruditi da stvorimo bolje uslove, kvalitetnije uslove, da zadržimo naše mlade lekare koji su sve
više i više cenjeni u inostranstvu i po tom pitanju uradili smo nekoliko značajnih programa, a to je prevashodno. Vratili smo volonterske specijalizacije koje su bile ukinute 2008. godine i njih nije bilo praktično od 2008. do 2014. godine. 2014. godine smo krenuli sa deficitarnim volonterskim specijalizacijama i danas na spisku deficitarnih volonterskih specijalizacija imate 30 specijalističkih grana. I mi ćemo praktično već krajem ove godine, 2018. i početkom sledeće godine dobiti prvu generaciju specijalista koji su završili specijalizaciju kroz volonterske specijalizacije. Neki su već zaposleni u određenim zdravstvenim ustanovama tokom svoje specijalizacije, tako da očekujemo jedan stručan priliv mladih kadrova u naš zdravstveni sistem. I ono što je važno napomenuti, to je veoma važno da naši građani znaju, a to je od 2015. do 2018. godine mi smo zaposlili preko 2.500 mladih lekara u zdravstvene ustanove republičkog nivoa i sa druge strane odobrili smo od 2014. godine do 2018. godine preko 7.000 specijalizacija. Kako specijalizacija užih, tako i subspecijalizacija i opštih specijalizacija koje su deficitarne u zdravstvenom sistemu Republike Srbije. Ne odlaze samo lekari iz Srbije. U poslednjih nekoliko godina sve je više medicinskih sestara i tehničara koji posao traže u inostranstvu. Diplome naših stručnjaka najlakše se nostrifikuju u Nemačkoj i Norveškoj. Nacionalna služba za zapošljavanje u saradnji sa dve nemačke organizacije posreduje u sklapanju ugovora naših medicinskih sestara i nemačkog poslodavca. Ana Arsić, medicinska sestra, žuri na čas nemačkog jezika. Kad završimo ovaj kurs i položimo, ja se nadam 1. decembra kad budemo izašli da ćemo da položimo taj B1, onda preko agencije sa kojom sarađujemo, oni nam obezbeđuju i posao i stan i pomoć tamo oko papira, sve što treba, tako da što se tiče toga to je obezbeđeno. Dakle, samo se čeka da položite ispit? Da, da se dobije taj sertifikat i posle u ambasadu čeka se sad malo duže za tu radnu vizu i kad se sve to završi, relativno brzo se odlazi. Da li se bojite? Pa ne, ali svaki početak je težak, kao i ovde. Gde god da promenite posao, nije sve jedno, ali kad znate zašto idete, onda mislim da će to sve biti lakše i obično idu kolege, par kolega zajedno, nikad se ne ide ono sam, tako da će biti lakše da svi zajedno to prebrodimo tih možda prvih godinu dana. Za polaganje završnog ispita priprema se i Bojana Minić. Posao ne menjam, ali ustanovu u kojoj radim i zemlju sam odlučila da promenim samo iz razloga što želim da svoje deci, ja imam ih dvoje, pruži mogućnost za nešto bolje nego što je život u Srbiji. Sada radite u kliničkom centru, kakvi su vam uslovi tamo? Dugo radim u Kliničkom centru Srbije i imam, što se tiče međuljudskih odnosa, što se tiče pacijenata, što se tiče u klinici u kojoj ja radim, a to je klinika za neurologiju, i uslovi i za pacijente i za nas zaposlene nisu loši, ali ima nas sve manje i manje. Uvek nas je bilo malo, ali sad nas je više nego malo, ako tako mogu da kažem. I ono što je najvažnije je da imamo jako mala primanja, što bih možda i stavila na neko drugo, treće ili peto mesto. Ono što je loše je to što se ne primaju novi radnici, što ljudi nemaju mogućnost za bilo kakvo napredovanje, što pogotovo medicinske sestre, a ja sam medicinska sestra sa visokom školom, apsolutno nisu poštovane, niti je ta škola koju završe ovde u ovoj zemlji cenjena. U odnosu na period od pre 15 godina, kada je na časovima bio samo po neki lekar, stomatolog ili medicinska sestra, danas nema mnogo onih koji uče nemački, a da nisu zdravstveni radnici. Kada poredimo pre 15 godina i danas, okrenule su se cifre, možda pre 15 godina je tek poneko učio nemački od zdravstvenih radnika, a svi ostali su učili iz nekih drugih razloga. Sada je situacija potpuno obrnuta, da možemo da kažemo da su oni koji uče nemački, a da nisu zdravstveni radnici zapravo izuzetak. Tako da mogu da kažem 90-95% ljudi koji kod nas trenutno u školi uče nemački jezik su zdravstveni radnici. Suštinski mi prilagođavamo nastavu nemačku
bošnjačkog jezika upravo tom medicinskom osoblju i učimo ih onome što je njima potrebno sutra za posao i za stručne ispite koje moraju da polažu u Nemačkoj na nemačkom. Ana i Bojana nisu jedine koje se pripremaju za odlazak u inostranstvo. Tačan broj se ne zna, ali procenjuje se da našu zemlju godišnje napusti više od 1000 medicinskih sestara, tehničara i babica. Nama je teško zato što nas nema dovoljno, nama je teško zato što radimo više za manje pare, jer ako radite na više radnih mesta, vama zarada nije 30.000, nego je 10. I kada kažemo da zarada nije u prvom planu, to znači da smo prestali da pričamo o toga imajući u vidu da je svima u državi teško. Ali kad radite posao koji radi medicinska sestra, težak, složen, odgovoran, onda vi morate da u prvom redu da pričate o tim lošim uslovima. Dakle, mi smo u ovom trenutku veza i spona i radimo ono što jeste posao sindikata. Dakle, ne bavimo se zimnicom, nego se bavimo teškim položajem, lošim uslovima za rad i to pričamo nedvosmisleno i pritom ne želimo nikog da povredimo i da diskriminišemo. Ova situacija u zdravstvu nije od juče. Ona je unazad 15 godina. Oni koji su vodili zdravstvo pre 15 godina ostavili su jednu ruinu i to mora da se kaže. Dakle, sada kogod da sedne u Ministarstvo zdravlja, treba vreme i treba ogroman talenat i strpljenje da se stvari krenu popravljati. Sada nam je loše. Nažalost, u našoj zemlji profesija medicinske sestre još uvek nije regulisana. Šta bi to značilo? A to znači da se u sistemu zdravstvene zaštite ne prepoznaje udeo i značaj medicinske sestre i njen doprinos u zdravstvenoj zaštiti. Zemlje naše, u našem okruženju imaju regulisanu profesiju, imaju zakonsku regulativu sestrinske profesije kada je definisan delokrug rada i kompetencije, odnosno ovlašćenja. U našoj zemlji postoji solidan sistem obrazovanja medicinskih sestara od srednje škole do akademskih studija. No, nažalost, sistem još uvek ne prepoznaje akademski obrazovanu sestru, koje su ta njena ovlašćenja i kompetencije, šta ona može da radi u jednoj zdravstvenoj ustanovi. Ono o čemu bi ja hteo reći, a to je da je Ministarstvo prosvete u proteklih nekoliko godina davalo praktično licencu za rad mnogim školama, kako srednjeg nivoa, tako višeg nivoa, i dobili smo određenu generaciju strukovnih sestara. Ono što želim da istaknem, to je da nismo taj program usaglasili sa Ministarstvom prosvete, da bismo izjednačili taj program i da bismo kroz zajednički rad uspeli da vidimo koje su to deficitarne specijalističke grane na nivou srednje i više medicinske sestre koje su neophodne za rad u našim zdravstvenim ustanovama. To je ono na čemu sada radimo, jer upravo slažem se, moramo budućim zakonom prepoznati strukovne medicinske sestre, prihvatiti njihova zvanja i njihove škole, ali samo u nivou potrebe ni nivoa i kvaliteta rada na nivou tercijarnih i sekundarnih zdravstvenih ustanova. Medicinske sestre najčešće odlaze u Nemačku, Mađarsku, Austriju, Norvešku, Finsku. Minimalna plata medicinske sestre u Nemačkoj je 1300 evra, dok je u Srbiji nešto više od 300 evra. Najtraženije su one sestre koje se bave zdravstvenom i kućnom negom, gerontologijom, urgentnim stanjima, patronažom. Kada prođe probni period i kada se nostrifikuje diploma, sestre mogu zaraditi 2.500 evra. Ne teče med i mleko tamo. I te kako se one potrude i da nauče jezik i da završe kurseve koji im tamo dotična zemlja nalaže da završe, da se nostrifikuje njihove diplome, ipak je to jedan mukotrpan rad. Zar nije bolje da se u našoj zemlji stvore uslovi, da se poboljša ne samo lični dohodci, nego i status naše profesije, odnosno da se prepozna profesija, a ne da se usluge medicinske sestre podrazumevaju uz usluge ostalih profesionalaca. Mi nemamo tačan podatak i sigurna sam da ga u ovom trenutku nema ni jedna institucija, ni komora, ni udruženje, ni ministarstvo, zato što na različite načine odlaze, uzimaju bolovanje, neplaćeno, plaćeno, daju otkaze,
ali takođe znamo kada nas pozovu predsednici iz Srbije, mi imamo u 130 ustanova zdravstvenih sindikat sestara i tehničara, kada nas pozovu i kažu da rade teže i više, da ljudi napuštaju, postoje ustanove iz kojih u danu ode 5-6 sestara, instrumentarki, bukvalno tako, u danu daju otkaz i odu. I mi strahujemo da ćemo mi koje ostajemo da radimo ovde biti u velikom problemu, da nećemo moći profesionalno da odradimo svoj posao, pa će se onda desiti, ne daj Bože, greška, pa ćemo imati problem mnogo veći nego što je zarada koja je takva kakva jeste. Po podacima iz 2017. godine mi smo na birovu imali nešto oko 18.000 zdravstvenih radnika na birovu za zapošljavanje. Većina tih zdravstvenih radnika su bili zdravstveni tehničari i bile su medicinske sestre. To je dominantan, da kažemo, broj. Mi dan danas imamo i dalje na birovu, da kažemo, još uvek veliki broj nezaposlenih medicinskih sestara i mi upravo želimo sa izmenama normativa da praktično podignemo broj zaposlenih medicinskih sestara koji će biti vezan za hospitalizovane pacijente. Želimo da podignemo taj broj. Zašto? Zato što je trenutan broj na broj pacijenata daleko manji od evropskog proseka. Vi danas praktično imate na 100.000 da kažemo, građana ili stanovnika, imate negde oko 800 sestara u razvijenim ekonomskim zemljama, a mi smo tu negde ispod 600 na 100.000, tako da ćemo i narednih godina, u zavisnosti od ekonomske situacije, podizati taj zdravstveni nivo vezan za negu naših pacijenata. Povećanje plata lekarima za 9%, a medicinskim sestrama i tehničarima za 12%, otvaranje novih radnih mesta, zapošljavanje najboljih studenata, poboljšanje uslova rada, mogućnost usavršavanja i novoodobrene specijalizacije, mere su koje država preduzima kako bi naše zdravstvene radnike zadržala u Srbiji i omogućila povratak onima koji to žele. Jedna od mera Ministarstva zdravlja je i da su medicinari koji dobiju specijalizaciju u obavezi da u zdravstvenoj ustanovi koja ih šalje na usavršavanje ostanu dva puta duže nego što je trajala specijalizacija. U planu je da zadrže i najbolje među onima koji su upisali volonterske specijalizacije, a koje se odobravaju samo za deficitarne grane medicine.